A sada se selimo u Vranje, tamo nas očekuje Milica Jovanović. Dobro jutro, Milice, gde se nalaziš, šta si pripremila ovog jutra za naše gledaoce? Dobro jutro, Marijana iz Vranja, ovde kod nas veoma dinamično u užem centru grada. Naime, još jedna manifestacija koju smo najavili nedavno u okviru Vranjskog sportskog leta 2024. I tom prilikom, eto, rekli smo mnoštvo sadržaja. Jedan od njih, dakle, pričat ćemo o tome sa Nenadom Đorđevićem, koji je gradski većnik za sport, i evo, mi mu sada dajemo priliku da kratko prokomentariše. Hvala vam najpre na ovom razgovoru. I koje su neki utisci? Pa ovako, mi smo prošle godine napravili tu organizaciju na prvu biciklijadu i bili smo iznenađeni koliko je to uspešno bilo, odnosno nismo očekivali toliki broj ljudi i takmičara. Spremili smo bili, i to smo prošle godine sa Dejanom, našim organizatorom koji je iz biciklističkog kluba, odnosno planinarskog kluba 206, u okviru toga imaju biciklističku sekciju, spremili smo 70 bili majice, diplome i sve ono što ide, i negde su oko 120 ljudi prijavili. Kad smo videli da je to kvalitetno i dobro, takvi sadržaje i biramo kad je u pitanju Vranjsko sportsko leto, mi smo ove godine ko novinu uveli mini biciklijadu za ove mališane. Predškolce 7 godina, prvi, drugi razred, tako da su oni juče uživali, dobili svi medaljice, nagrade i bilo je pravo zadovoljstvo družiti se sa njima. Danas je drugi dan biciklijada za odrasle, odavde se kreće ispred spomenika Čika Mite. Krećemo, imamo dve maršrute za rekreativci, za ove koji su malo ozbiljniji, koji su pravi biciklisti. Vozit ćemo svi zajedno do Vranjske banje, tu će biti za rekreativce cilj, a ovi ostali će ići gore do brane Prvonek i tu ko bude najbolji poneće, odneće i ove nagrade kako smo pripremili za prvo, drugo i treće mesto. Ali je opet poruka da svi uživamo, da se danas družimo, da nam bude lep dan, da se bavimo sportom, i to je poruka pre svega našoj deci, gradu i svim našim sugrađanima. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam. Sa nama je i Dejan Petrović, koji je predsednik planinarskog kluba Železničar 2006. Vranje. Da li možemo da čujemo što se tiče organizacionog aspekta neki ovaj podatak? Pa posle većnika, koji je većinom rekao ono što treba, mogu samo da dodam da ove godine smo, kao što je rekao, prošle godine bila izuzetno uspešna manifestacija, ove godine smo malo proširili sa ovom mini biciklijadom koja je bila prvi put sinoć u našem gradu, gde je bio odziv dece izuzetan i mi smo zajedno sa njima uživali u tome. Ove godine ovu veliku biciklijadu smo malo proširili, produžili smo malo etapu, ima i novčanih nagrada za takmičarski deo, tako da evo i vreme nas služi, tako da mislim da će biti jedan divan dan za nama. Dakle, vaša predviđenja su pozitivna? Da, kao i uvek. Da, što se tiče aktivnosti vašeg planinarskog kluba, šta je to nešto što možemo da najavimo? Pa, naš klub ima iza sebe izuzetne akcije, sve najviše vrhove Balkana smo ove sezone osvojili, Olimp Mitikas, osvojili smo Rilu, Musalu, najveći vrh Balkana, a pred nama je jedna izuzetna akcija, koja uz podršku grada Vranja idemo na Svetu Goru. Jedan deo nas ići će biciklama, drugi deo ćemo se naći u Grčkoj, idemo na Svetu Goru, dobili smo blagoslovu Hilandaru za 13. avgusta, a kasnije penjemo i najveći vrh Atos. Skrećemo sa nule na 2033 metara, penje se dva dana, ali to ispred nas je iskušenje i nadamo se da će biti uspešno. Hvala najlepše. Hvala i vama. Ja bih uputila samo još jedno pitanje gospodinu Đorđeviću da nam kaže kako je zadovoljan uopšte, kako se odvija i realizuje ovo Vranjsko sportsko leto, jer sad smo već u zamahu. Organizacija vam je suština. Mi to godinama unazad radimo, tako da ove godine smo pripremili 16 manifestacija, prošle godine je bilo 10. Svaka manifestacija se razrađuje do detalja, imamo organizacijni odbor gde svako dobije svoja zaduženja, tako da već 3. i 4. idemo na one igre bez granice na našem bazenu, gde će se okupiti ljudi, takmičiti se u plivanju, različite igre, zanimljivo. To će i novina ove godine, da će to biti dva dana i tako redom i tako redom. Krećemo otprilike u maju mesecu, kad sve to započinjemo mini basket festivalom, koji ove godine završavamo negde u septembru. Tu su nam sve, kažem, te aktivnosti, da ih ne nabrajamo sada, i kažem još jednom sve i ponavljam tu rečenicu, da bi u toku letnjeg perioda, kad su te neke pauze,
da, deca naša uživali, uživala su građani da bi se ljudi bavili sportom i rekreativci i profesionalci. U red, hvala još jednom. To bi bilo sve za ovo uključenje iz Vranja. Mi naravno ostajemo da zabeležimo atmosferu i da propratimo kako će se sve odvijati ovde u centru Vranja. Studio. Hvala Milice, pozdravi svoje sagovornike.